rođaci, pozdrav sa Kopaonika. Palo je 3 metra snega i nisam uopšte sebi dozvolio mogućnost da se ovde ne pojavim, pogotovo što su pustili da rade džimovi, tako da provešću 2-3 dana ovde. Nadam se da će biti zanimljivo i za mene i za vas. Poneo sam i GoPro. Brat Šone, što neće da smanji sunce na dvojku, nego se znojim, brate, vidiš kakva je to zajebancija. Ali nema veze. Tražio se sunce. Tražio sam, naručio sam sunce za 8, brate. Sunce za 4-8. Donosi nam sunce. Kad neko pita da li ima snega, a bio je na kopu, zna kako ovde izgleda inače. Dakle, tu može da se prođe. Ovde ima jedno 2 metra, opa. A znate ovu poznatu facu? A, Ricky Martinizacija. Dobri brat, koji snimi sve ono kako treba. To je to, čekamo ski pas i pičemo gore na najjače. Sunčano je, lepo je, nikad je jače. Da se ja pitan, ja bi proterao autobus i ovuda. Sad ćemo da vidimo. Oh! Pa nije da ne može, brate. Idemo, kao neki džinovski koraci. Jeste da smo hteli gvozdaca popeli krčmar, meni se to uvek dešava. Nikad neću naučiti Kopaonik, nešto tu ima začarano što se mene tiče. Ali toliko je dobro da će svuda biti lepo i mislim da ćemo sada da uživamo u nekom b-rolu koji je snimljen GoPro. Sad ćemo da vidimo. Gotov, puška. Šta da se snimamo? Gde si bre? Gde si GoPro-jac? Hajde vidim. Hajde vidim. Situacija se malo popravlja, pošto smo krenuli iz dobre situacije, to je neviđeno. Čak i brat Martin. Dobro mu ide. Not too bad. Jedno iznenađujuće dobro popodne na Gobelji, a? Sad nam je ideja da išprtamo ono brdo tamo. Šta vi mislite, je li to dobra ideja? Ima tragova, ali je ozbiljno gotivno. I uopšte ova cijela sunčana dolina sad ovako popodne. Bez ljudi, bez trke. Zdravo. Jaram nam je nekako svima omiljena žica. Ja mislim da je to zato što je tu ekipica. A i nekako ima dosta free ride-a. Dobra je žica, onako nije strmo da se penješ ovim prepunskim metalom. Znate vi za ovo? Ja ne znam zašto se neko ne smiluje da napravi ovu stvar za snowboard lepo. Da pričamo normalno, da se vozimo normalno, a ne ovako. Preponski ometač. Još je lepši dan skijanja kada Kopaonik lično dođe po tebe. U stvari Ada Bojana lično dođe po tebe. Pesak i sneg. Da, to brate, čovjek koji zna šta radi. Još je lepši s njim voziti. I lepo je to što vidimo da pije noko. The next day. Fancy pripremama, a ja jedem čisto, znači skoro ništa. Jaje i možda malo proje. Jel' tako, Sofi? Da. Tako je, ljubavi. Moja najbolja drugarica sa Kopaonika. Ti
mala, gde si? Aj, jao, što si slatka. Dođi, sjedi ovdje kod nas. Možda nisam frizer, ali mogu da pomognem. Znači, ja predržim kad se treba. Ja sam frizerski šeger, tako to postoji. Inače, ovo je pravi odlazak na skijanje, kada se kao maleni govečići, sitna goveda, poređamo u ovaj kombi i onda idemo negde, a ne kolima kao fenseri. Znaš kad je euforija, pa svašta zaboraviš. Sad smo proverom kombija provalili da Sara nema snowboard. Može na guzici da se spušta. A i nije jedina koja je zaboravila. Nema veze, znaći ćemo se, jel da? Zika možda i može da bude bolja, ali mesto za čekanje je sigurno ne, bre. Ovo je nešto između mora i skijenja, ne? Prolećno skijenje. Najsmješnije što sam video, ali ovo traje dosta dugo, evo te, svaka čast. Malo sam odmrzala. I kad sve sabereš, kako je bilo? Znači, mi gledam u nebo, u žicu. Dobro si izdržala. Jedan dan je gotov, ali ima još šta se vidi. Mada počinje proleće, gotovo je sa vožnjom koja valja. The next day. Dan broj 3, danas je proleće, danas idemo da šetamo, penjemo se, malo ćemo i da se spuštamo, ako Ljan mi preživi. Opa, nova gilja, brate, to je to. Sažda viš. Evo nas na treski, ideja je da se popnemo gore, ja imam krplje, momci imaju turno, eliti splitboardove i onda malo se spuštamo to, ali pojenta je sunčanje, danas je dan za to. Imamo problem sa jednom daskom, to je ona igra kada ima jedna stolica manje nego ljudi pa se vrte, evo sad je ta situacija, dakle imamo jednu dasku manje, a bit će dobro. Loći, peco? Neći. Gleda sam ga. Mora da ga pomaga. Pomiluj ga. Pusti divo. Napako, napako. Očekuje se neki spust gore, tako da bolje da idemo ovako. 100 evra je neka uopštena cena napravljena ponudom i tražnjom. Zašto njemu treba 100 evra, a ne zašto nešto košta? Da, znači nije tražnja robe, nego tražnja Martinova. Šta god da bi mu tražio, bilo bi 100 evra. Njemu se traži 100 evra. Tako je, brate. Ponuda i tražnja. Martine, pađi da ne padneš. Pauzica mala, se penjemo gore do vrha. Neće biti loše spuštanje, vredilo je da nosim daščurinu. Evo ekipa. Evo je nova moda, samo mi ne prekriva bradavice, ne znam da li je ovo u redu. Faktor krema, ali u suštini krema za znojenje. Ja ne znam da li vi to vidite. Brate, evo ga, osvesti smo se, još uvijek sam patak dača. Ali sada će izgleda da padne jedan spust bez majice. Tako se barem trenutno osjećam. Znam da će me produvati, ali od uvek to želim. Vidi, ko na moru, brate. Ja mislim da je ovde ono realni osjećaj nekih 22-3 stepena sada, bukvalno. Nije mi hladno ni iza leđa. Baš je dobro. Ovo penjenje uopšte nije loša priča. Sve vreme pokušavam kao da držim usta zatvorenim i da dišem na nos. I da tako... Gledali ste vjerojatno video.
ovežbama disanja, da tako povećam svoju toleranciju na ugljen dioksid. Vidite ovo, a? Ljudi, verovali ili ne, ja sam spreman, zamenim kameru i da vidimo kako će ovo da ide, a? To je to. Opa! Ćao, drugari, ajde. Vidimo se. Ovo je način na svijetu. Pa ovo je bolesno. Dobre! Uhuu! Matori, prvo spuštanje u životu sa golom majicom, sa golom opremom za spuštanje. Pauzica, checkpoint. Prvo golo spuštanje niz planinu za mene u životu. Toliko je gotivno, uopšte nije hladno, ono. Vidi ekipica gore. Ide se levo. Tamo. Ajde, Dare, car. Jesam, brate, u punu. Martine, ti si sad izvanično najspremniji fotograf, brate, pošto je Eč slomio nogu, brate, sad ono, nema šanse, dečko. A ti penješ ovde, brate, vrhove šakape. Tokom šio, zaždi ga! Ono što mnogi ne znaju kad krenu na ovu turu je da spust traje 2-3 minuta. Cijelo ovo ludilo, dobro, nije 2-3, ali jedno 5-6 i završava se tu. I onda je to to, brate, sad nas čekaš malo pešačenja. Da li je to pametno ili nije? To nema nikakve veze. Opa! Bravo, komšio! Evo ga i brat Martin, sve fotke koje vidite sa ove akcije, taj je fotko. Nije lako biti fotkaroš. Ili će da nauči dobro da vozi bord, ili skije, ili će da kupi motorna sankata, a? Ne, brate. Spremni smo za leto, brate, to je to. Ovo je u stvari poenta. Nije loše, brate. Tako mu ga dajemo. Tako te, bra. Može se upravljati. Tako, brate. A, to je bitno, brate. Recite, bra, kakve ekspedicije postoje. Svaki put pomeriš granicu. Da, ovo je bila teška. Ali realno, ono, tek kad napraviš 1000 nečega, provališ koliko ti je 100, realno lako da uradiš. Ljudi, ako imate ideju da ovako nešto radite, slobodno me kontaktirajte, ja ću njega. Doći ćete u kontakt sa Ljanmijem i Kajtlupom, ovo je nezamenjivo iskustvo, bukvalno. Ok, skipa, spuštamo se, ali ove neke fore su isto baš za pamćenje. Svi lepi dani na kopu se završe ovde, ono, sunčanjem finalnim. Volim da mi se zima završi ovde, da samo stignem u BG da bude 23 stepena, a da se ja napunim ovog planinskog sunca. I drugari, posljednji dan na planini. Pravo da vam kažem, uvek ostavim ovako jedan dan, pogotovo ako je nedelja, da mogu da izblejim, da mogu da iščitam, da mogu da se organizujem za ponedeljak i da jednostavno dođem normalan u Beograd, a ne ono, s puta direktno u obaveze. Od toga nema ništa, nedelja može propadne. Kao što vidite, zima je gotova, ali bukvalno je taj fazon iskijalo se i sneg je krenuo da se topi i istopilo ga se 2/3, tako da to će biti to. Jedva čekam da stignem do kompa da prebacim ovo, da vidim šta sam snimio i da Dule to montira, da ne bih dužio celu stvar. Pozdravljam vas drugari, hvala što ste bili uz mene. Od ovog dana nećete vidjeti ništa, jer jedino što čekam je mog komšiju Petrovića da me vozi kući. To je to. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom sljedećih videa. Gledajte malo, pregledajte, binđujte. Aj, čao!